Dallas, Dallas, c'est comme le dit. Respawn, ça, ça, ça. Riyadh. Wow, le dit Yed va. Yes, Yed va best, si vous allez Riyadh. Yes, c'est Ikoud West. Et Bratan Ikoud West. Et ça, Yed, on dirait que là, je vois Respawn, si, va te le dit. Rexa, on est les diamètres dash, crossroad, il y Respawn. On dirait que Respawn, le dit Yed. Ljudi, vidite, ja sam jedan dan se moli dva dana, ne znam, ovaj prvi dan, ne, ovaj drugi dan, bolela me glava, pa, bolela me glava, cijel dan, i ovaj prvi dan, ne znam, ljudi, teo sam jednu pauzu da radim. Ok, čuj, dajmo da igramo. Pa, dajmo da igramo, ljudi, ako hoće, ono ne. 200. Kređa prvi igra. Lagano, lagano, ljudi. On možda bira koju mapu poče, ljudi. Ja prvi počinem, on ja, on ja, on ja. Ako zaboravim, koga ga zanimate, ljudi. Okej, okay, idemo dalje. Ajde, ajde. Nije sam još davno. Kreni, ajde, ubij. Ajde, kako nu, trebaš okay. Da ga ubiješ. Nop, čuti, moram da se koncentriram ko niko. Vivi, dva ne može ga ubioš, ajde možeš tamo. Double kill, double kill, double kill, a? Pa to će, to ne može. To. Okej, okay, sviri se. Ajde, treba, onda sad pobegam. U vojdu dobiješ 27 kilova. 27. Kad... 27, to mi je nije ni rekao. 21, 21. To, okej, okay, to možda. A koliko ljudi kilova imaš? Ja, meni je rekord, ljudi već znate, rekord mi je 32. To je bilo još davno, to je bilo još davno, mislim 3 mjeseca je bilo već, znate već ljudi, dobio sam 3, šta je on tu, ajde. Otkud ovaj moj rođak ovde? To, mene je predator rođak, ljudi, bukvalno, nemo je vulka dinamit, oh my god, to mi je neprijatel ljudi, već znate ljudi, već znate. Pa IQ 200 ovaj, što sam srekao. Kad sam utio IQ 200, IQ, ja sam IQ 1000. Šalim se. Ok, ajmo sad da se prvo... Ima sigurno 17... Evi ga boj! Ima 17 kilova, sigurno. Ko? 17. Ko? Ne. Nope, nije nišić. Pa je jedan. Tek je 10, mislim. Ne, tu si više od... Ko? E me rođak pije. Ne, rođak, ja ću te... Oh my god. Oh my god. Rođak. Rođak će neći... Oh my god, ljudi. Rođak me više ne voli, ljudi. Oh my god. Oh my god, bukvalno. O, šta, što se da kupili tamo? Pa biju se. Sve su tamo, to mi je prvi put da vidim. Ubite, bomba. Oh my god. To je peti put da ikram sa moje piratom. Možda, je li Riot? Pa, jes, IQ 200. Ako hoćete što u komentari da napišite ljudi od mojega brata, ovako napišite Riyadh, tako se zove ljudi. Hashtag Riyadh. Bratan. Bratan. Ok, gdje... Ej, spirit, čekaj. Prvo ćemo ovaj. Ovaj. Vidi kako gleda gore. E, dok on reloada, ja ga već ubijem. Ba, ima. 10. 9, Rija, to je ovu mapu ili neku drugu? Pa sve što ti imaš, ja ću da igram. Pa ja sam level 16. Pa ja sad čekam level 16, istu mapu. Nema, mapa level 16, samo ima level 15, pa 20, pa 25, ne znam bukvalno. O, svala smo level 17, okej. To će biti dobro. Okej, Rija, sad te on igra, ljudi, da bira. Ovo će mapu, oh my god. Oh my god, ajmo da vidimo. Pa to ko tvoja? Pa jeste. Ok, baš su ovi update. Ne, nije update, nego ova nova sezona, baš je dobra. Možda će sad sezona 5 da izađe 100%. Pa ćemo snimat sve dobro ljudi. Neću ovako da isprišim. Oh, imaš hammer. Ne, gledaj, možda ćeš zajedno mjesto da budeš. Zajedno mjesto garantiram ti, ne, trećo. Ok, koliko kilova imaš? Ja, jedan. Jesi jedan ubio? O, jesi. Jesi jedan ubio. Ok. U, ajde, ubij. Ej, double kill, usto, ko niko. Ko sad vodi, čakaj da vidim ko sad vodi. Ovaj vulka dinamit, rocket coach. Ja, jes. Ok, daj. Ljudi, sljedeći video će, mislim, biti Geometry Dash.
Možda ljudi, možda će geometri dešta bude ljudi. Ajde, bre. Evo, ovaj tu. Možda će geometri dešta bude ljudi. Treća epizoda, bukvalno treba ljudi. Nemaš mač? E, hajko. Ti. Pa nemam sve sa potošio. Možemo deveti, ljudi, deveti dio da radimo sa muzikom. Lagano, ljudi, lagano da bude sve dopo, ljudi, sve dopo će biti. Sve ćemo raditi, ljudi. I ljudi, ja idem 22. ljudi, radit ćemo 20. Prvog live, ljudi, redovi s nama live da radiš, bukvalno sad, ja ti sto puta vičan, on već ne znam, sad, odšta čujem, da ili ne? Ne znam. Reci da ili ne. Pa, kad imam vremena. Radit ćemo jedan sat ili jedan sat i po, ne znam, aj radi ti bira jedan sat ili jedan sat i po. 5 sati možda. Ajde, čuti, rekao, pitao sam te, 1 sat ili 1 sat i pol? Ha? Čekaj, čekaj. 1 sat. Dobro. Ok. Ako je samo da snimaš live, lagano, ljudi, svi će tu da budu. Je, ljudi, već smo ovaj drugi live me već gledao ovaj spampom tamo 3 metara. A sad malo da sprobasimo u respawn. Pa snimamo respawn sad. Ok, ubi roke trošak. Oh, gledajte, ajde, ajde, uspij, uspij to. Oh my god, možda ćeš vodit. Uspij, uspij, ovo, ovo žuto. Oh my god, kao se mogu prvo mesto da budeš. Pa neću prvo mesto. E, sad ovo ćeš dobiti. Ok, sad sam ja. Opet. Sad sam ja, ljudi. Imao si 8 kilova i ti 7 puta sadno. Pua, ljudi. Koliko ti je rekord tebe? Kilova. Aha. Pa se dam. A da vidimo što možemo da kupimo, ljudi. A, ovo moramo great da uzmemo. Po neki great su gratis, ljudi. O, gratis. Pua, koji... Ajmo ovo, to je najloše, mislim. O, ovo je... navidljiv, ljudi. Ok, ljudi, ja ću ovo prvo, ljudi, ovo, ja ne volim, ljudi, ove druge mape, samo ovo prvo volim, tu sam se navikao, ljudi, i ajmo, ljudi, ajmo, sedna minuta snimam. Pa nije, mene 9 minuta za mene. A šta je to? A, to se vidi, oh my god, baš mi to treba, a ne mar, ljudi, poslije se zna. O, ti ne mene triple kill da uradiš. Ne, ti triple kill da radiš, ljudi. Ljudi, već snimam, ja već u to snimam 8 mjeseca, ljudi. 8 mjeseca već snimam. Pola godine već snimam respawn i više, ljudi. Pola godine. Čekaj, pola godine i 2 mjeseca, mislim, tako. A već snimam, ja već kvasi od 1 mjesec snimam. Već znate, ljudi, 25. epizoda, možda će 26. da... Jo, koliko je bombe. Prvo mjesto si. Znam ja to. Sad ćemo sve tu da uzmemo. Bam, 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 bam. 5 od 40. Ja ću napred da idem, basujem mi bombu. Čekaj. Jo, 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 jo. Nemo mi tu, Ajde. Double kill. Upuni se, molim. Pola helta, rođak. Gdje je? E, pobjego. Te bjega ovaj, koji sad ubro. Aj, ne mogu da spomiram. Ovaj mini ga, znaš kako mi ne bila. Mogu da spomiram. Jo, bratan! Rođak, moram da te ubijem. Moram da te ubijem, izvini. Što to uzimam? Kako sam glup, ljudi. Čabe trošim great. A ne malo, to nije mi baš bitno. Bitno je, samo ima velika mapa. Teo sam malo velika mapa, to je ova zana mapa. Ima... O, ne, uzim mi ovu, molite da mi ne uzmeš to. A ne malo. Ajde. IQ200. Tamo na ovu stranu, tu ima samo više. U komentari napišite IQ200. Pa hashtag IQ200. Aj, hashtag možda. Okej, okej. IQ200 rijat. Aj, prekini, si, ne mogu da skoncentriram ko niko. I kad ćemo još jednu rundu, to je rijat će zadnju rundu da igra. Pa sad ovo ja već da završim, poslije će rijat, pa završavamo video. Snimat ćemo danas 2 videa, možda ljudi, vidjet ću. Ja, dobro li? Ovako, aha, cilaš ovako. Ubi snajpera. Ok, idemo dalje. Što ti kažeš sad? To mi je najčudnije pitanje. To mi je prvi put da pričaš... O, uzit ću ovo moje, uzit ću ovo moje. O, ok, prost, to mi je zanikil. To je to, bež, bež, bež da ne crknem. To je to. To je to, čekaj. I možda će ova zadnja runda da bude level 17. Nope, milimetar.
očaka, čaka da hoće nam to. Možda, ljudi, možda. Rijade, molim te da bude... Ok, imam tačno pare. Ok, koliko? Idemo. Idemo, rijade, za nam bude tačno. 5000. Ajde, neću sad... ovu mapu. Ajde, izađemo opet. Ne, idemo dalje. Man. Sad... Aj, ova mapa glupa, ko iku nije. A što si prvi put iku? Ok, sad te rešiš, ok? Sad te rešiš. Ste predator. Ja ne volim da koda se ubuča, ne mali. Aj, be. Ok, možda ćemo danas sad da vidjeti da se pene sve da reši. Pa malo pomakni tako da se čuje. Ajde. Da se mi dvoje čujemo. Ok, sad već koliko minuta snimamo? 10 minuta, sad će 11, sad 10 sekundi. Pa uzmi snajper. Kako? Ja ti poslan vićem. Ok, ja sam misli kako dobro cilaš to. E ne ga nikad uspit. Ja bi već 5 kilo uradio. E vega. Vega, reloadaj, reloadaj. Ok. Ne, to, što uzimaš, to ti nije nič važno. Volika dinamit već vodi, ti imaš tek 110. A ne mare, idemo, da je rešiš. A kako će ovaj video da se ove, normal video, kako? Vala jes, IQ 200. Ok. Pa, amo da vam pišemo IQ 200. Sada ne. Ljudi, IQ 200, lagano ljudi. Oh my god, samo vićemo IQ 200. Ok. Respawn. Ajde. Teka ubio. Ljudi, radit ćemo možda challenge, samo sa minigangom da ikamo. Oh my god. To će biti dobro ljudi. Pa hajde. Pa imam dosta para, sad će, mogu da ga kupim, a neću ljudi kupi. Sljedeća vafa će biti od predatora vafa. Predatora ljudi. Pa ćemo raditi ovako dosta. Sad ćemo još malo 9. deo da radimo. Ovaj rocket push, kako se zove. Oh my god. Imam samo 260. Jeste. I ovaj vulkan dinamit već vodi dobro od tebe, dobro. Ne više double, nego triple. Moj Abe, ljudi. Šta tvoj? Abe. Pa reloada, imaš 60 metkova. Ljudi, on je stisno. Treba, je ljudi, treba da se reloada skroz gore. To kupi, kupi. Desno, a on skroz lijevo, oh my god. Tako, noob. I, ok, imao je 5 kilova. Već 13 minuta snima. Ljudi! A još jednu da igramo. Hoćemo baš još jednu. Ajde, da bude malo duži video. Pa ajmo, nismo još stavno snimali od toga. Oh my god, ljudi. Za milimetar. Ne trebamo ni da igram, ljudi. Zanda runda. Pa zanda runda, što da ne. Idemo dalje, ljudi. Ok, već vodi Snake Predator, a ne mare, to mi je komšija, ljudi. Ne, vidio sam gore kako se blokiralo. 2 kilova. Tek, nije jedan. 2. A jes, 2. A jes, nije jes. Tamo... Koji? Jesi vidio to riot? Ne. To mi se samo događa, ljudi, već znati, ljudi, već se me toliko događa. Ljudi, gledao sam danas moj prvi video, a je skroz prvi video, kako se nešto failovo. Napišao sam, ikramo prvi kanal. Radi, jesi to isto video? Jesam. Pa ti si to prvi rekao. Uaa, ja ne mogu to sve da rešim. Ja, svi tamo se prebacili. Čekaj da vidim ljudi. Drugo mesto, kako će se izgledati. Vidi. 3 su tamo, 3. Ne, moj great. Kako nerviramo ovi great ljudi. Bukvalno, kako me nerviramo. Idemo dalje. Ajde. Ma, oči to 15 minuta tako što bude. Ne, što su bukano. 16 minuta će biti. 16 minuta. Ajde, što si se prebacili si tu? Ovaj gore se pede, kude je... Majmun. To je to. Izbauštila dušo. Amo tu da idemo. Tu. Predator. Sada ga rešima, ne mara ljudi, to mi je prata, ne mara ljudi. Aj, beži, šta su, svi su ovdje nabacili, ej! Ja, šta ću? Ajde, trebaš... Tu ne sam nikad bio.
Kako si je baš tu? Oh my god. To je to. Lagano. Ok, ljudi, vidite, vidite to. Ok, lagano, lagano, lagano. Oh! Oh my god, prvo ću mesto biti. Za malo... Trebaš, trebaš. Predator da me prestigne. On ima 890. On ti je ne, mi ti prestignut. To je to, ljudi, level 17. Lagano, ljudi, 9 hiljada. Šta ćeš dobit sad? Pa, dobit ćemo para hiladu. Samo? Hiladu 300, bar nešto. Šta smo uključali ovo i ništa. Samo ovo. U 7000. Ako dobijem, ljudi, 8000, kupit ćemo body. To je ovaj body. Čekaj da vas pokažem to. I Rija da vidi, ljudi. Biti će, to je, tad su koša 8000. Level 12. Opa. Ljudi, već znate, ljudi, mene žu, neko me isprisao to, ljudi. Imao sam ovaj oklop. Sve je bilo isto, ljudi. I... To je to za epizod, ljudi. Mislim da ja se svidalo sa Rijadom, ljudi, i tebe. Jel se svidalo ovaj video, Rijade? Jeste. Za mene isto, ljudi. Iku, desa, wow! To je peti, mislim. Jeste peti je to. Ili, jeste peti je. I ljudi, ostavite like i subscribe. Svi su drugi mi ding. A mi se vidimo na sljedećem epizodu. Iku, desa, brata, čau!